možemo da zaključimo u poslednjih 6-7 godina je da je znatno smanjena ta divlja gradnja, odnosno ovaj, gradnja bez odobrenja gradinskih dozvola, da se radi o pojedinačnim slučajevima i manjim objektima. A, ono što je primetno i što svi mi vidimo u, u poslednjih 7-8 godina je da se dosta objekata visoko gradnje ili višeporodičnih stambenih objekata gradi. Ja ću da ponovim da ni jedan višeporodični stambeni objekat se ne gradi bez građevinske dozvole. Što se tiče komunalne inspekcije, ja bih iskoristio priliku da apelujem da sve naše sugrađane da se odazivaju akcijama koje recimo organizuje uh, javno komunalno prezeće regionalna deponija Pirot, a tiče se odnošenja onih nepotrebnih kablastih stvari, da prilikom izvođenja radova na rekonstrukciji svojih objekata ne, ne odlažu šut van Ovaj, a, kontejnera, odnosno da ne koriste kontejnere za taj komunalni otpad. Deponija za građanski otpad je u ovom trenutku iznad prisnjanskog nasilja. Mi uveliko radimo na projektu za izgradnju postrojenja za tretman građanskog otpada, tako da će to biti još jedan korak naprijed.